Imamo devojčicu. Ako opet želite da vidite njen slatki mali repić, dajte nam kraljevski nakit. Ljubimo vas, sestre Biglu. Morate da im date nakit. Ali to nije moj nakit. Pozajmili su mi ga iz Sobugije. Kad bi mu se nešto desilo, izbio bi međunarodni skandal. Moramo nešto da učinimo. Smirite se. Siguran sam da će policija stići svakog trenutka. I bilo je vreme. Zvao sam pre nekoliko sati. Stigli bismo i ranije, ali smo tek jutros upisali policijsku akademiju. Ovaj slučaj je suviše težak za Novajlije. Vratite se i pošaljite neke prave policajce. Žao mi je, ali od kada su braća Beagle u zatvoru, cela policija je uzela odmor. Ili mi, ili niko. Pa, u čemu je problem? Došlo je do otmice. Morate da nađete našu bebi. U redu, razumeo. Kud ste pošli? Rekli ste igra Mice, idemo da proverimo njenu sobu. Napolje! I ne vraćajte se dok ne nađete moju malu bebi! Bolje sam se osjećala pre nego što je došla policija. Zaista se nadam da je bebi dobro.